cirkuliše poslednjih dana na društvenim mrežama, čak da je matora zaljubljena u tebe ili da se zaljubljuje u tebe, da bi ti mogao potencijalno biti neko ko bi nju izveo na pravi put. Kako komentarišeš to? Pa to su gluposti, na veze s vezom. Čuvao sam i te neke stvari sam bio čuvao i to sve, jer mi su bili pričali kad bi došao u Beograd, da bi možda, jer ona je bila kod roditelja, da bi ja bio tamo kao da budem kod nje u stanu. Ono, ja sam rekao da stvarno nema potrebe, da se ja uvijek i kad sam bilo gdje u Zagrebu, bilo gdje, ne volim biti nikom na teretu i da ne želim uopće takve neke stvari. Još sad, pogotovo kad su ove priče bile, ja sam rekao da ne, hvala, ko da jesam. Ja sam rekao da se budem apartman ili hotel, bilo šta, budem došao tu. Našao sam tu hotel u Slavi, u hotelu Slavi ja sam došao i tu ću biti. To je to. Ali se čujete? Čujemo se, da, tu i tamo. Danas smo se bili čuli, sutra ćemo ići na trening i imamo neke još stvari. Sutra ovdje trenirate zajedno? Da, sutra ćemo ići na trening. Javi nam kad i gde pa da stratimo. I imamo neki potpis, nešto za neke zapartine, tako neke te stvari. I treba mi odvijest za neku robu da vidim i to je to. Tako da se čujemo, tu i tamo čujemo, ali sad nije to ono ustopce. Sve u vezi onog treninga, u vezi prehrane i to je to. Majo, kako se tebi čini taj odnos? Pa ne znam, samo ću reći da ja smatram da sam ja mnogo više bila uz neke ljude kada su imali teške situacije nego što su oni bili uz mene. O kome govoriš, o matoru? Pa da, ja o matoru imam lepo mišljenje, ali... Nije ti se sada pokazala kao prijatelj, to hoćeš da kažeš? Pa nije onako kao što sam ja očekivala. Da li si očekivala budući da znaš da je ona jako dobra sa Stanislavom, a da si ti trenutno u ovakvoj situaciji da će ona možda tu pokušati njega da smekša, da tu posredu između vas dvoje? S obzirom na to da kada je, eto, ja moram iskreno da budem, ja matoru jako volim, jako je poštujem, ali nisam očekivala da će ovako da se postavi, jer ja sam bila mnogo veći prijatelj kada ona bila u onakvoj situaciji sa Anitom, gdje sam se posađala i sa Anitom i sa Anđelom i zaratila sa celom kućom, dok kada je moja zadnjica u pitanju, tu se ljudi ograđuju, mada u suštini, evo i on to radi isto. Ja onda tek vidim zapravo koliko sam ja dobar čovjek. Znaš? Kad vidiš koliko su drugi ljudi loši? Pa neću da ih nazovem lošim ljudima. A po čemu ja, molim te? Ti? Ti si mene povredio, ti si mene rasturio. Psihički. Da. Ja tebe rasturio? Da. Dobro, sam možda u krivu, zato što ja onda možda mislim da onda stvarno može biti da Marija govori istinu. Da ona ne voli cara, da ne oše prema caru, da... Ja se varam i možda vam svi ljudi se isto varaju. Možda to stvarno istina da to nije tako. A koji svi? Pa ti koji su pričali u kući, koji su... A što mene briga? Koji su vani pričali. Ja, pa evo, a što... I ti klipovi koji su govorili, kad si ti govorila ovome malom, da ga... Mislim malom, kao bilo razgovorila to sve, pa... A to tebi sad alibi? Pa ne, nego to, ja sve te stvari slažem, pa čujem te kod se slažem i normalno da onda vjerujem neke stvari. Kako ti nije svetalo to posle svega toga da opet... Vičarski, sad ti kažeš da spatla, onda znači to stvarno može biti da si ti u pravu. U pravu sam. I šta ćemo sa tim što sam ja u pravu? Ne znam. Budemo vidjeli. Šta to znači? A ne znam šta ti kaže, stvarno ne znam šta ti kaže, ja ne znam gdje sam, ne znam. Ali evo, ja ne znam gdje sam, ti si mi, ja sam Darko Subršava 3 kg, pogledaj me, za 6 dana. On je meni čovjek napravio pakao. On ne može da prihvati svoju odgovornost. Neka bude muško, neka kaže. Koji car? Šta ja trebam reći? Da mi kažeš, šta znači budemo vidjeli? Ja sam rekao da men taj odnos i taj tvoj način tvojeg razmišljanja i u vezi da ja budem zatvoren, stisnuti, to me ne govori. Ja tebi nisam tražila da budeš stisnuti. Kako nisi tražila? To jutro sam vidio. Dobro, to jutro, što mi nisi rekao, Majo, čekaj. A šta čekaj, šta čekaj? Da, ti možeš da popričaš samo normalno, kao što možeš da radi. Ne možeš to, ja sam vidio šta je to. Možeš. I zato sam odlučio neke stvari. Da jednostavno sa Majom, ja sam mislio, znaš, da ne poravljam se više 300 puta. Ma dobro, imam se zato što će vam najbolje presjeći. Nije najbolje. Presjeći, osjeći to i da si miran. A šta ćemo samo što sam ja sad ovako? Ako to napraviš u problema zdalje. Nije tačno. A je tačno. Pa to nije tačno. To je tačno. Ne, nije tačno. To je tačno. Nije. Neko nas zove da proverimo i ko. Dobro jutro.